Милицата добре дојде по втор пат на Жешко Столче, како си? Никад не сум била боље. Шалим се. Добро сум. Се у ред. Се сметаш ли себе си за згодна жена и зошто луѓето често те критикуваат по твоите слики? Па наравно да сматрам себе згодном женом. Имам 41 годину и јако водим рачуна о свом телу и о себи. S obzirom da sam i nekoliko puta pričala da sam ja osoba koja redovno spava, ide u krevet u 11 sati trenutno sa svojim detetom, ne pijem alkohol nikada, ne pušim kafu, gazirane sokove, uopšte ne konzumiram. To me ne interesuje, jednostavno volim trening. U treningu sam, u košarci sam bila skoro 35 godina i sada sam nastavila istim tim tempom i potpisala sam nedavno ugovor za oca i da igram za taj Herceg Novi. Znači, još haram u 42. godini. Mislim li da ne zarabotuvaš isto od OnlyFans kako na početku? Zarabotuvaš poviše ili pomalo? Pa zarađujem još i duplo više nego što sam na početku. Tako da, oni koji misle da je drugačije, griješe. Da, to je to. To je to? Kako go prifakja tvojot izbor za ono što go rabotiš? Šta to znači? Kako tvoja obitelj prihvata to što... Pa, nema oni šta da se meše uopšte. Ja sam svoj čovek godinama unazad i kad mi je loše i kad mi je dobro, niko me ne pita kako sam, jel mi nešto treba. Nego jednostavno znala sam sama nekoliko puta da padnem, da se izdignem, što bi rekli, iz pepela i da nastavim dalje, da se borim. Celi život sam zarađivala novac, doduše sa svoje dve ruke i dve noge. Borila sam se, kidala sam se i nekako odrastala. Sada je malo drugačija situacija, ali opet radim ujedno i posao sa, kao što znaš, mojim brendom. Igram košarku, opet radim to i nemaju oni šta da se tu mešaju. Može da im se svidi i da im se ne svidi, ali jednostavno da budu suzdržani jer niko nema prava da se meša nikome u život. Svi imamo svoje izbore, to hoću da kažem. Da li neko od tvojih prijatelja se otkaže od tebe, od kako počne ti da se slikaš gola? Ne, moji prijatelji mnogo vole moje osobine, mnogo vole, mojim prijateljima sam mnogo pomogla u životu, tako da ljudi me vole zbog onoga što jesam. Ja se ne skidam gola, kao što možete da svi pričaju da sam gola, ja uopšte nisam gola. Tako da je to, ne znam, ljudi imaju predrasude, ja to ne volim. Ja ne mogu da osudim čoveka na osnovu fotografija i ne mogu da iznesem svoje mišljenje na osnovu fotografija. Ja moram da to poznam i što bi rekli da pojedem 100 kg soli da bi mogao uopšte da sudim o tebi i da komentarišem. Na što ti trošiš parite? Pare trošim na kuću. Znači gradiš kuću? Pa, kako god. To si ti rekao. Koje je tvojeto najgolemo razočarovanje u izminatijot period? Moje najveće razočarenje je moja poslednja veza. Zašto? Pa, zato što sam dala 100% sebe, a nisam dobila za uzvrat ništa. Kao i obično, to izgleda, to mi se iz godine u godinu stalno ponavlja i stalno mi se dešava, tako da toliko je bilo lepo da, znaš ono, da na kraju shvatiš da je bilo uzaludno. Sve što sam uradila bilo je uzaludno. Neke stvari ne možeš da promeniš, neke ljude ne možeš da promeniš. Teško je nekome da se odrekne svojih poroka i jednostavno da gleda život drugačije, da razmišlja kako mu je neko poslao ženu sa kojom može da živi cijeli život. Neodamna raskina sa Milan, to mi je slednoto prašenje. Da li se ušte go sakaš? Nekad izjavi deka se ušte go sakaš. I koja je pričina da poradi koja što raskina? Pa, uopšte nije bitno koji... Ti spomna nekoj poroci nešto? Da, ja sam spomenula poroke i nisam mogla da se nosim više s njima. Nisam mogla protiv njih 9 meseci kao da je bilo 10 godina, ne 9 meseci. Tako da, Milan je... Milana volim. Ne mogu reći da ga ne volim. Volela sam ga, mislim, volim ga, voleću ga. Kako da objasnim? To je momak sa kojim sam ja želela budućnost, jedini momak sa kojim sam ja želela brak i dete. To je tačka. Može li da se smiriš povtorno sa nego?
Pa mogu ako on dođe da me moli na kolena i da kaže da će da, da se promeni. Što te pravi posilna žena? Moja duša i srce i što sam spremna da dam 100% sebe u svakom trenutku. Mi Nadi od pat koga snimav me reče da kak izvadiš knjiga, do kada si za knjigata? Ja, ne pitajte o knjizi. Znači, uopšte nije u meni problem. Došla sam do te faze da ću opet posle 2-3 godine da menjam osobu koja mi piše knjigu jer ne mogu uopšte da se oslonim na nju. I to je već počelo da me iritira. Tako da ako se ništa ne uradi ovih poslednjih, mislim ovi sada mjesec, dva, ko zna šta će da se desi jer očekivala sam knjigu mnogo pre i počelo je to da mi smeta, počelo to da mi bude, jednostavno da mi iritira i nadam se da će knjiga da izađe. U stvari, nadam se da ću da izdam do nove godine, ako ne onda. Ti ne otkriješ li što ima nešto ovo knjigata? Pa otkrila sam već dovoljno. Ima stvari koje, gdje će ljudi biti jako iznenađeni, pogotovo sa, kad je u pitanju reprezentacije moj odnos sa Marinom. To je nešto, i taj odnos celokupan, Partizan, reprezentacija i sve to što se izdešavalo, pošto je tada i to bio jedan turbulentan period za mene. Ja kažem, sva koplja su bila u moja leđa zabijena i ja samo znam kako sam ja to iznela. I tih 6 godina je dug period. Tako da, svašta, mislim, ne želim uopšte da dajem bilo kakve detalje više zato što knjiga neće imati smisao, neće biti zanimljiva. Ali hoću da kažem da knjiga ima cilj. Kako opstati, kako pobediti, kako izdržati. Znaš, to je nešto što sam ja godinama radila, kao i dan danas. Svi to osuđuju za sve. Znači, ne može čovjek ništa da uradi, da te neko ne osudi, da neko ne priča loše o tebi. Zašto? Na koga sam ja dirala? Koga ja diram? Postavljam pitanje. Koga? Zašto? Zbog čega? Na svjetskoto prvenstvo Srbija go osvoji второто mjesto. Da li smetaš da može da bi dat prvo mjesto? Pa i ovo je previše. Znači, kako su bili ispraćeni, setila sam se odmah nas, 2015. kako smo bili ispraćeni na Evropsko prvenstvo, nije bilo 3 novinara, dočekalo nas je 100. Niko nije očekivao, niko se nije nadao, svi su mislili nema Jokića, Pujpike ne važi, reprezentacija će otići, vratit će se, ali momci su igrali srcem. Tako jedno možda pobediš, kao i mi smo bili 9-10, tako su nas negde stavili poslednja ekipa, tamo pre poslednja, nebitno je. I došli smo sa zlatom oko vrata, zašto smo igrali srcem i svi za jednu, jedna za svi. Tako da bila sam presrećna, da li se moglo desiti nešto, moglo se desiti nešto, mogli smo biti i prvi, ali ovo je odlično, ovo je iznenađenje, ovo je prava stvar, momci su pokazali da vrede i da je to, da jednostavno košarka ne umire i kad se najmanje nadaš, znamo da isplivamo i znamo da budemo najjači. Jer nema opterećenja i mi smo igrali bez opterećenja. Znaš, kako kad igraš bez opterećenja, onda gineš, onda daješ sve od sebe, a živiš za taj grb, živiš za taj dres, za reprezentaciju i naš narod. Narod je nas toliki vetar u leđa nam je davao da smo mi, ja sam mislila da ću zakucati u jednom trenutku, što je naravno nemoguće, ali nosite, jednostavno nosite ta ljubav i eto, dođeš do kraja sa medaljom. Koji su tvoje planovi za Vojdninu? Pa moji planovi, ja imam milion planova. Znaš da ja sam uvek puna planova i želim sve i odmah. Tako da prvi plan je da završim knjigu, ujedno pišem taj roman koji sam pisala od prvog dana kada sam upoznala Milana i na način na koji sam ga upoznala, pošto smo se mi upoznali preko te moje društvene mreže, u stvari OFA. I zaljubili smo se na prvi pogled, na prvu poruku, na prvi znak. Više ne znam kako to je tako se desilo, da sam ja mislila zaista da je to ljubav za sva vremena. Ja sam zaista verovala u to. Kad kažem zaista, to je nešto neverovatno. Ali ne ide. Znaš, jedno su želje, drugo su mogućnosti, tako kažu. Tako da da izdam knjigu, da izdam taj roman, da odigram za oca, da ako uspemo nešto da osvojimo, to bi bilo idealno da završim svoju košarkašku karijeru, pošto tata misli da jako izgledam ovako u 41. godini, on misli da je moje telo 22-godišnjakinje i da ja to mogu da cepam do iznemoglosti, ali nije baš tako, nego ću pokušati svim silama
nekako da mu pomognem i da ostvari što bolji rezultat. To je ono što mi je primarno. Naravno da svoje dete koje ide u preškolsku nekako dovedem do prvog razreda. On je jedan srećan dečak, muškarac koji pazi na svaki detalj, koji razmišlja kao odrastao momak, što mene oduševljava iz dana u dan. Moja mama i moj tata svaki dan kad ga čuju govore, Bože, on je genijalac. Ali važno mi je da čuva žene, da od njega napravim dobrog čoveka, ali upola manjeg u odnosu na mene, zato što moja mama, hiljadu puta to spomenem, cijeli život priča ko tebe kamenom, ti njega kruhom. I to uopšte ne vredi u današnje vreme. Znači, svi gledaju kako da ti otmu, kako da ukradu, kako da slažu, kako da ti iskoriste, a to nije dobro. Zato ja tako prolazim, znaš, ono, kažu, trnoviti je put do uspeha. Ja tako prolazim u životu zato što se dajem 100%, ne dobijem ništa za uzvrat. A njega ću da učim, ne, oko tebe kamen ti uzmi stenu pa cepaj dok ne umrem. Koja ti je najgoljama podrška i na koga možeš da se potpreš svekogaš? Pa, znaš šta, ja imam baš puno podrške. Imam ljudi koji me obožavaju i to mi je nekako najvažnije da su tu uz mene. I moje porodice, iako smo mi ono rasejani na sve smo strane, važno je da smo tu, imamo tu našu grupu i tu smo jedni za druge. Ali uvek su ti prijatelji tu negde koji su ti mnogo blizu, koji te razumeju, podržavaju, koji ti pomažu. I to je neko uzajamno poštovanje i neka uzajamna ljubav. Tako da najviše bih rekla da me sin spašava. Da mi je sin najveća podrška kao sinoć. Ono, na ugaonoj garnituri kad legnem, on stavi jastuk ovdje na mene i zaspe u istoj sekundi. Onda ja zaspam, pa se probudim u 2-3 sata i govorim, Bože, gdje smo mi zaspali, kako smo zaspali. To je da njega nema. Znaš, prošli put sam ti rekla, koliko sam puta pomislila da se ubijem. Ono, zbog svega bi više da se ubijem. Znaš, nešto mi je, cijeli život mi je toliko težak da je počelo, znaš, da me boli danas sve to. Pogotovo ova situacija me dokrajčila. Tako da, jaka sam, ja se uvek dižem, ali nemam više snage. Iskreno ti kažem, ono, treba opet san, treba opet dalje, treba opet iz početka. Ali vidjet ćemo eto šta mi sutra donosi, šta mi donosi novi dan. Koga možemo da te očekujemo evo Skopje da bideš gostin? Ja se nadam sljedeću godinu, jedva čekam, obećala sam i prošli put da ću doći. Tako da imam puno podrške Skoplja i presrećena sam što ljudi nekako prepoznaju to nešto u meni. Znaš, tu neku pozitivnu energiju, neću reći dobrotu, ne poznaju me ljudi pa ne mogu ni da pričam o sebi. Ali uvijek mi je to bilo na prvom mjestu. Znaš, ono, da sam iskrena, otvorena, da ne lažem i bosa hodam po trnju. Zato i prolazim tako, to hoću da kažem. Hvala ti mnogo što beše moja gostinka. Hvala i vama. I ti posakujem da se smiriš sa ovo. Da, dala sam pauzu za 3 godine. 3 godine. Hvala ti mnogo.